Nosim, evo opet, evo sve što ti kažeš, ne interesuje me više, završio sam odnos svaki. Dobro. Nemam kontakt više, ne želim kontakt, želim da se iseli iz kreveta i da se pomeri od mene. Evo ja sad, znači, kažem, ne želim nikakav više kontakt, prevazišlo je svaku meru, kraj, završena priča, nek radi šta god misli da treba da radi, ne interesuje me prosto jednostavno više ništa. Važi, veru, baš mu veru. Evo ja ti kažem sad, onda ne interesuje. Onda je on folirant koji je to dobro, prešao ja sam preko... folirant. Kako on kaže da se on ponizio, kao prešao meni preko nekih stvari. Da, ja doživljavam ovo svaki dan grebanje i ovo ujedanje, bre, ne pada mi više na pa. Prosto me ne interesuje više, ne interesuje. Dobro, da. Eto, kažem ti da me ne interesuje. Neki stvari ma ajde, ona se ponosi tim stvarima. Ne ponosim se. Ajde, bre, ne interesuje me, Darko, prosto me ne zanima me. Više me neće zanimati i kraj. Evo, ne zanima me. Ne interesuje. Čezre za crno. Pa bre, ostavi me bre na miru. Da te gledam očima ne mogu više. Bravo, što me gledaš? Evo ja ti, ma ne gledam, ma ne, gledam te odnuke. Ispod oka, ti ja tebe gledam ispod oka. Bre, skloni mi se bre. Evo, oni ne znam zato što se sinoć odpino, da li što li sad ne znam. Ja se nadam. Zamerim ja opet čorbu. Zameram ti ja čorbu. Ej, ljudi, hvala za pesmicu to. Klopajte torto, kako će. Čekaj, ovo mi bolje od toga, šalim se. A samo ti uradi jednu stvar koju ti dam. Sve najbolje. Baš ti. Ti možeš da vređeš tamo gdje si naučio. Beži, beo, odjebi od mene, bre, devojka. E, pa tako ću se ponašati, do kraja ću da vređam, to izgleda tako treba. Kad ne vređam...